Dobar dan, dame i gospodje. Bar dan i bar došli. Nastavljamo s epizodom 2 i 2. Možda i 4. Nije ovaj 2. A možda i 4. Ne, ovaj put je 2. Prošli put je bilo možda 3. Jebi ga. Dobro. Znači, Ovaj put sam ja ovaj gornji. Boris je ovaj donji. da. Sad ćemo malo da menjamo Malo smo izmjeni. taki tike i naše... Nećemo, Dođemo. mogli bi zamestiti, ali nećemo. Nećemo, jeli smo pre time. Šta sad ovdje? Pa, Skoro skoro. ubacimo. Ćemo se zapaliti. Hoćemo. A valja to. Ja sam čuo da je to dobro kad ti se ide, znaš. Pomagaj. Ne možeš otvoriti sam, brate. Ne mre. Pogodi nas raketa. Nije nas. Aj, majko, jebem, ja ništa ne vidim. Što radimo? Trči, trči, jure nas, Ko nas juri? jure nas, trči. To da ide mi je bol križa. Sve se raspada, znači moramo... Drž ga, drž ga! Šta je ovo, ne mogu? Odbrani. Skači! Ne! Ne! Znaš ti kako ovo zajebano? Brzo, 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 brzo. Hvate mi se za muda. Opet, pa koliko ćemo raketa preživjeti? Ko hoćeš? Napornicu na raketu. Evo još jedna. Jebote. Gora od Minecrafta ima. Tu. Jo, eto mi bivši. Ko ti bivši? No, Da nije nešto loše. pa ja se sećam kad smo mi suprotno. To bi jedan lep, to lep sad kam. Nema, molim. I baš mi žao što reći. Ne, bolam, Viš kako da. smo se malo. Ne bolam. Kad se samo se... Šta je ovo jebenici, kopos bre, vidi ovo. Neki novci, katanci, zlatni kurci, palci. Dotek, šta će mi Dobili smo Gereću... Gereću Ogrlicu. ogrlicu, jeste. Ja Gereću stiskam, ogrlicu. okej. Šta je 10? Ti iskaš ti moj kurac, sad ja tiskam okej. Nešto ti vidiš. Dobro, ajde. To je prešao s njim skil. A? Ne, skillove da kupim. Kako da ih kupiš? Prc, ja, Šta si ti sad uradio? ništa, to si ti. Pusti to. Ja ću da kupim. Ne, 1900 čekaj. imamo... Treba nam... Znači, uzet ćemo... Nešto za municiju naći. Fire armor. Što za municiju? Možemo nam fire armor. 12.000 da mi imamo 1900. Može stvarno. Ne možemo Ovo je ništa. kritika. Ne možemo ništa. Onda... Ideš dole. Ne možemo stvarno ništa. A jebo, pretarao si. Nema veze. Mogu. Keep some partner from helping you when you're trouble. Može. Single player only, ne. Zajeba. Ništa, nema veze. Ništa, znači da. To je to. To je to. Ne, ja moram ja. Kako ja sada izađem? Ne, kuj. Ja stiskam. Quit. 10. Izašao. Možemo krenuti. Može.
Može, nacionalno. Slično. Ovaj će prvi dan. Tehnologija. Mapa na mapi. Ajde, hoću da igram. Možemo krenuti. Ja pucam iz tenka. I ja, boga mi, drkam pozadnje. Daj mi oružje. Jebi ga. Iza zaput. Može, ovako to. No, ovdje tigo, čak tigo. Opa, ode, glava, rođo! Ja ga ubio, njemu se stvorio na rame. To ću ja cijeli dovršavam. Kako se čuči? Ne znam. Daj skakati! Cilj na snajper. Ode glava! Kaži, trči! Te! Zakon! Pregazio ga je. Šta je? Ja trčim, ništa ne vidim. Ništa ne vidiš. Vidim, ali ne vidim. Hoći da gledaš. Gledaj, mokre. Ja. Gore su. Našao se krenu. Ne! Gdje si, ne vidim. U pomoć. Stižem, brader. U mamu, ti pa tekeš nas dvojicu. Ali mora da je neki cigar. A, ove bombe nisam još nijednom iskoristio. Hajde, razbij se, jebe. Dođi mam. To se da ne. To isto imam to. Neš, bez mene, Neš, Dosta. Akcija. Opa! A jeste sad, pa Konačno. nemam ovo bazookom da pucaš ništa. Konačno malo. A jebi se. Akcija. Šta je ovo? Pucaj u glavu. Ne pucaj u onom liđe. Time da pucam je... Zipa! Ne može na ništa. To mu je srce to bar. To mu je... Jetra. Jetrva. Utrimujo po planini. Nemam više municiju, gotovo umreti. Ovako je trebalo da bude, nismo trebalo ništa ni da pucamo, samo smo izgubili municiju. Nije se.
Gore. Ja ću gore. Tražim municije. Ne više. No? Imaš na to, amo. Ne mi da je bilo tamo izgleda. Pokupio sam. Pokupio si ovo. Sve si pokupio. Nisu me ništa pokupio. Mogu mu ništa, beži. Stepenice, metevine, joj. Odlično. Sve dok pitam. Evo da nam ne može ništa. Ne može nam ništa, ali ima ih i ovdje unutra. Ajmo! Mamu, izjebem. Škrbavu! Gdje je? Gospodine! Priđi! Opa! Boli, a? Iši ja suvatio. Nema municije, jebote, samo... Bio sam po kraju. Čime da ga rokam, jebe li ti? Aaaa, znam gdje ćemo. Skaču dole. Opa, Đuđo. Uotit ćemo se. Neće. Ili hoće. Dajte, prođimo mu time! Ješ! Ne može ući. Može. Što da radimo ovdje? Da se ubijemo. Joj, daj da ubijemo ovdje. Daj municiju. Joj, jesam skočio. Jao, sad ću da te... razorim. Pazi gore. Malo. Malo se žive. Malo. Gdje ste do sad? Svako čudovište ima slabu tačku. Let's go. Hoće li se može? Sad će vjerovatno da... Da. Samo prati ovo. A hoće da se vozi unutra, ne znam što prati. Jebem ti majku, pičku glavatu. O, gospodine! Gospodine! Hoćeš proći govno jedno... Ko nas puca? Gledaj, vidi. Ne može da se pregazi. Ne! Može! Ne! E sad ću umret. Ali stižem ja. Sviš ću ga bojiti baš. Sviš kak sam ja ošao. Idem uzgore. I vidimo što ima ovdje. Aj još. Ja mislim da imam se dovoljno municiju da jebe tako majka. Opa, Đuđo! Na svu sreću. Ne! Odlično! Udri! Ja sam među njima. Udri samo. Vidi se.
Snajperica neki snajperica. Prica. Mrtva uši. Amuniciju. Hvala mi lepa. Moram vam. Samo da ja skinem gospodina. I pokušam da pustu moje. Tako. Kaže, treba da razvalim. Dobro. Kaže, kad postavljaš bombu, gledaj pravo u oči. Šta je ovo? Nije nekog birala što. E sad njega zaštiti, da ga zaštiti. Pa jest, da rakete da Dok on postavi bombu. Nema problema, pokušaj da štediš amuniciju. Ne bi stigli do kraja. Tako, onda ću sam rukom. Imam nož. Evo ga raketaš. Gledaj sad ovo. Mrtav je. Malo. Imaš nož? Da. Da, to je moje. Više ne. Gledaj. Sa! Gospodo draga! Bog šta mu uradi, majko moja. Pa kaže. Iako bi trebao ovdje štitimo, dođe vamo neka pije. Stvarno. Da. Nije ništa. A to su naši. Evo ga gore. Mrtav, koga gađa bazuku? Ko gađa bazuku? Eno ga. Ali gledaj. Gospodo draga. Sad vas vidimo. Ne, ja ovo moram rukom štiti, ja ne mogu ovako. Čuvaj muda. Uzmaj municiju. Što ne uzmem snajper, jebo me on. Op you jaw. Sljedeći. Next. Dobro. Sljedeći. Nešto sam otvorio, ne. Odlično. Neko je umro. Gledaj ga. Treba pomoć. Imaš šator, ne. Sljedeći. Ne Šta municije. je ovo? Jebe mu po Dobar stres. snajper jebo. Ao, promašao sam. Pogledaj ovdje sam ja, pogledaj moje koje. Gledaj ovaj, što ne mogu. Aha. Aman više, pusti me da se okrenem. Da. Pokupio sam ono, zaprisio ruku. Nema više municije. Možemo krenuti, kaže. Kaj je o njemu? Je moguće da su oni ovo uradili sad? Nije. Ajme, majko, dobro, to će biti to od današnje epizode. U narednoj epizodi ćete vidjeti kako se jebu Ne. a do tada, to je sve od nas, prijatno doviđenja. Bez psovke ovaj put. Bez psovke, dobro? I Lajkujte nas, jedite puno leba. Leb je zdrav. subscribeujte nas i gledajte naše jadne klipove dok su još jadniji. I leba jedite, leba. Jebote.